Dobar dan, dragi gledalci. Ovo je emisija intervju u produkciji medijske kuće Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. S nama je pisac Marko Vidojković. Pozdrav, Marko. Pozdrav. Pa naravno, mislim, naravno da je sramota. Ali ta sramota, generalno mislim da je, da je aktuelni režim sramota ovog naroda. Najveća sramota ovog naroda jeste ovaj režim koji mu se sad događa. Ne samo zbog Kosova, nego i zbog svega ostalog. Taj režim je sam po sebi banditski i vrlo jeftin. Taj režim je u dubokoj suštini fašistički. Evo sada neka nacionalisti jebi ga vide kako izgleda kada pravi nacoši dođu sa svojim SS Waffen trupama na terenu, razni Malovići, razni kickboks klubovi i ne znam nija šta, kapilarni glasovi. Tako to izgleda. Ali njima je jedina ideologija da pljačkaju i da ostanu na, i da ostanu večito na vlasti. Levu, leve pljačkaši, tu su i Siniša Mali, tu je Vesić. Ne, ovo su radikali, brate, znači dajde da se razumemo. Misliš da Siniša Mali ne pljačka, Vesić ne pljačka? Naravno da pljačkaju, nego ću ti kažem da su oni preleteli kod radikala, kod novo radikala. Nije bilo i pre 2000 ova privatizacija, misliš da ne može da se poredi ovo sranje sad sa onim što je bilo do 2012. Nemoj da se zajebavamo. Znači, ovde ne može da se poredi. Ba, ne može da se poredi. Ako... Zbog čega ne može da se poredi? Ovako, ne može da se poredi zbog toga što sam ja mogao 2000, evo gledajući iz svog ugla sam. Okay. Znači, do 2012. sam mogao da imam kolumne, mogao sam da budem urednik u mainstream medijima, mogao sam da lajem po režimu kao što jesam, ako se dobro sećam, imao sam od 2010. do 2012. svake subote kolumnu Kuriru na drugoj strani. Šta, kome sam jebao majku tad? Kome? Mogao sam da zarađujem, da živim za život i da pljujem režim i da se bavim književnošću i da se bavim čime god sam hteo. Bio sam urednik lifestyle magazina, ali sam uvijek bio oštar prema svakom režimu i prema žutom, prema Koštunici naročito i tako to dalje i tako dalje. Tebe, zato kasnije, pozvao, e, kasnije, hvala ti, ali ovo sada što se dešava. Ali daću ti kontraprimer kod mene, evo izašli nastoj Srbini info. 2013. samo da završim, dešava se situacija da ne mogu više ništa. Znači, vidiš da ne možeš da daš intervju kad ti izađe knjiga, zato što si počeo prema novoj vlasti da se izražavaš kritički. Znači, ne da radiš. Znači, ja ne radim, jebate. Znači, ja sam počeo radim slučajno od 2015. 3 godine pošto su ovi govnari došli na vlast i pošto su mi zatvorili sve izvore prihoda, počeo sam da radim tako što sam snimao 390 stepeni za ATV iz Banja Luke godinu dana. Slučajno. Ne zato što ne znam ja šta, nego reditelji tamo vole da čitaju moje knjige i onda sam ja sa njima dvojicom došao na ideju, ajde da uradimo nešto ovamo. Ja ovde nemam ono pravo da radim, zahvaljujući blokadi koja je došla od strane ovog režima. A pre ovog režima sam imao pravo da radim, a imao sam pravo i da kritikujem. Ovo je suštinski nedemokratski autoritarni sistem, ono možeš da kažeš da bio demokratski. Naravno, najbolju definiciju onog režima i onog sistema je dao Velja Ilić sa onim kraduckanjima na autoputu. Znači, najgluplja osobina ovog naroda je potreba, ludačka potreba da idealizuje političare. Da idealizuje političare iz ovog ili iz prethodnog sistema u odnosu na političare iz prethodnog ili ovaj sistem. Znači, nema idealnih političara. Mi smo stoka. U suštini smo grozan narod. I onda, znaš, u tom narodu pogledajte samo okolo. Mi smo narod koji se šiba oko jeftinih pilića u Lidlu. Ne zato što su gladni pa kao nosit ću kući da kuvam deci. Ne, nego da bi preprodavao na pijaci. To je taj narod. Na to je spao ovaj narod. Možemo mi da se kurčimo sa ne znam kakvom istorijom, ali moramo da vidimo na šta je ovaj narod spao. Ovaj narod je na to spao zahvaljujući naprednjacima. I ne mogu reći, uvijek moram da pomenem i svetsku ekonomsku krizu. Kontam da nije bilo svetske ekonomske krize, ništa od tih sranja koji su žuti pravili se ne bi ni primetilo. Zato što su oni bili uklopljeni u kriminal koji vlada inače u zapadnom svetu, bankarsko-koruptivni kriminal velikih financija u kome se radi za deal, za tal, za i to, ali ne može se porediti, evo te. E, vidiš, ja sam 91. bio na 9. marta na protestu. 92. videodanski protest bio, obezbeđenje. 96. 7. 1. od 10. rođice ljudi koji sam pokrenuo protest na Studentskom. Aktivno pomagao otpor, 5. oktobra aktivno učestvovao,
pogotovo sam poludio kad sam na bulevaru da bi opstao prodavao CD-ve, a pored mene Majer je prodavao kesice za usisivače. Shvatio sam da je dno, da ovaj mora da ode. I ja sam doživeo, kao neko ko živi u Beogradu ceo život, sa 2 godine sam došao iz Vranja, da dođem u osnovnu školu, kao profesor istorije, dođem u osnovnu školu gde sam bio od 1. do 8. razreda, gde niko iz Beograda nije upošten za njih 5-6 godine posle 5. oktobra. Doživeo sam i rekli su mi nema mesta kao Beograđanin, zato što je sve po partijskoj liniji, tada je bilo 15 stranaka. Doživeo sam da sam tada radio po 15-20 dana najviše po školu i kad sam trebao malo više, 2 stranke, pošto sam znao ljude, kažem ti zbog tog svoje prošlosti, iz tadašnje vladajuće garniture su mi ponudili, budi član naš, dobit ćeš posao. Jedna mi je čak ponudila da špioniram. Odabrao si pogrešnu profesiju, ne znam šta ti kažem. Govorim ti čisto da znaš da nije baš tako bilo. Ma ne, ja znam vrlo dobro kako je bilo, ali hoću ti kažem da ne može se porediti s ovim sad. Ja sam ovakav kakav sam. Ne, znaš kako, evo ja ću ti ispričati svoju tužnu priču. Ja sam počeo da, pa ne, ali evo mogu ja... Ali nisam završio sa rukom, problem je osoba sa invaliditetom. Koliko su oni bili perverzni u tom, ta vlast. A neko koji je stvarno blagonaklono gledao kad je došlo na... Govorim ti o tome, je li potrebno da se ove 2 Srbije koje sede sad ovdje, da se složi, da ne bi dozvolili i ovu žute pre toga što smo imali i ovu bagru koja je sada. Ali morate da razumete vaše građanske opcije koja je lepo živala tada 2000-te. Mislim, lepo, ne kažem idealno. Brate, kako ti misliš, od čega sam, čekaj, ne kažem idealno, ti imaš predstavu šta sam ja, na primjer, radio, kako sam ja, znaš, ono, koliko sam romana morao, razumeš, ja sam sam napravio. Naravno, pošteno. Ja sam sam od sebe napravio, brate, ovo što sam. Tvoje ime stoji tu i niko ti nije pomogao. Razumeš, znači, bukvalno niko je. Ali imao si prilike... Da, imao sam prilike da imam 150 promocije u Srbiji u kojoj su uglavnom bili žuti na vlasti, u kojima... Ljudi nije imala prilike za... Govorim ti da opstane o tome... Da, ali sad niko nema prilike da opstane ko nije u ovom fašizmu. Ja ti kažem i odgovorno tvrdim da je ono bilo mnogo demokratskije društvo do ovoga, kogod šta god da je radio, siguran sam da je bilo, naravno, sad ti si našao baš javni sektor, prosvetu, brate, da je ono... Nije, pokušavao sam... Razumeš, mislim. Bavio sam se i trgovinom tada. Radio sam, prodavao sam kekseve. Znam kako je funkcionisalo. Iste, samo što umjesto jedne velike stranke imao si 15 malih na terenu. Pa nije to samo. To nije samo, ali imao si istu diktaturu. Nije ista diktatura, brate, nemoj pričati gluposti. Ovo je diktatura koja nije viđena još i za vreme Slobodana Miloševića. Moju priču kao invalida nije hteo ni jedan medij da pusti, čoveč, zato je Srbin Info nastao, ja u životu ne bi se bavio time, zato što sam poludeo, zato što moju priču... Ne smiješ da gledaš sve samo kroz svoj primjer. A ti si kroz svoj primjer, tako mi treba kroz svoj primjer gledati, jer svi mi nosimo lično iskustvo i onda možemo tako zajedničko iskustvo da pravi. Ti iz svog ličnog iskustva imaš pravo na taj doživljaj stvarnosti koji si imao pre 2010. I drugo, brate, znaš, sada seremo ovdje opet sa se našu situaciju da treba ja da branim žute ili nešto. Ne trebaš, ti si posljednji koji treba da branim. Brate, ja sam ono, ja sam od 2008. bio takozvani beli listić, baš zato što je od 2008. Brate, zato što sam bio duboko protiv toga da se pravi bilo kakav deal sa socijalistima za koje verujem da su kor kriminal. Ja se slažem da su oni najgora mafija i parazite. Da ne pričaš šta sam ono mislio Đilasovoj vlasti, Đilasu kao političaru. Brate mili. Ali kada dođe nešto drugo, što je promjena sistema, znaš, mi nismo doživjeli nikada tranziciju, ovdje je narod smenio Slobu zato što Sloba nije dobio ratove, jebi ga, i zato što su nas izbombardili okupi, znaš, nismo smenili Slobu zato što smo imali neku viziju da ovo treba bude drugačija zemlja. Da bude pravna država, to se slaže, ako na tom... Da, da postoji uređeni sistem, razumeš, a ne antisistem, nego eto, smenili smo Slobu zato što, jebi ga, strane službe su ocenile da je sada cool trenutak da se smeni Sloba
i ovaj, sad ćemo mi tu malo se ugrađujemo. Pa šta, mislim, jasno je kao dan šta se dešavalo. Nije smenjen sistem, nije smenjen ni samo Slobodan Milošević. Imali smo sreće da je spakovan u Hag, da nije spakovan u Hag, sad bi nas i on kara opet. Znači, hoću da kažem da je stvar u tome da je, da je 5. oktobar i da je ta revolucija nastala, dakle, paralelno spontanom nezadovoljstvom naroda koje je trajalo dugo, a kulminiralo je gubitkom Kosova, koji je izgubljen na 99. Kosovo, nije mogao da se da je, živi. Pa naravno, zato što ti... smo ponovo bili pod sankcijama drugi put za 10 godina. Ma ja znam, ja sam za jedan dan zaradim na ulici 50 eura, moji roditelji koji imaju sve dobre penzije su ceo mesec. Nije moglo da se živi čovjek. Dakle, neko je zaključio da treba sada taj sistem se promeni i da se društvo pomeri ka demokratiji. Društvo koje je posljednji put bilo demokratsko, pravo demokratsko krajem društvo, 19. veka. Pa nije baš kraj, no, to početak 20. 20. veka. Na to sam mislio, da. Ovaj, 1903. kada je donesen onaj ustav, to ti je bilo... Hvala. To je bio taj trenutak. Znači, mi 100 godina nismo bili demokratsko društvo. Znači, nismo mogli da postanemo demokratsko društvo preko noći. Naravno da je Kurta i Murta... juče sam baš pričao sa Slobom Georgijevim, koji nam je bio gost u Dobar loš zao, on pizdi dosta na ove iz otpora, zašto je ovaj ovo, zašto je ovaj ušao onaj biznis, zašto vam onam. Ja sam bio u fazonu, brate, to je u karakteru našeg naroda mnogo veći dobitak padom Slobodana Miloševića se stvorio time što su se ipak otvorila prvo vrata demokratije. Mogao si slobodnije da se izražavaš, mogao si slobodnije da pričaš. Mogao si konačno da počneš da živiš. Ja nisam imao osjećaj da sam uopšte živeo, niti mogao da živim bilo kakvim životom u vreme Slobodana Miloševića. A po njim sam proveo svoje 15. do 125. godine. Isto kao ti, s 15 godina sam išao na 9. mart, pa dalje sve do 5. oktobra. Mogu se hvalisati isto time, ali brate, stvar je u tome da je da sam to radio opet svestan kako je većina. Takođe, isto kada je Sloba srušen, bio sam svestan da to je uradila, da je to uradila kritična masa, a ne većina. Većina, evo sad pokazuje kakva je. Većina je ovde odavno ista. Jako je loša, korumpirana je, pokvarena je, uvlači se u dupe svakoj vlasti, komunistima, fašistima, žutima, ovima, onima. Znači, takva je ovde nekako većina. Prema tome, kada si svestan te većine i kada vidiš da se otvori jedan mali trenutak, da kompletno društvo može da izgleda malo zdravije nego što izgledalo, pa eto, u vreme SFRJ, da kažeš da je izgledalo koliko toliko zdravo, ali nije bilo demokratsko, ali da kažeš da izgleda zdravije, to je bilo posle 5. oktobra, pa jebi ga, negde do početka ekonomske krize, kad je kriza došla ovde 2009-10. tad je krenuo pakao, tad je krenuo ekonomski pakao, tada je ostalo posla samo za ekipu koja je na vlasti, tad se to počelo osjećati, ali i dalje si mogao da se snađeš. Ja kao neko ko se samo snalazio, ko je pisao knjige, brate, 2001. 2. 3. Su mi izašla tri romana, pa sam promenio izdavača. Niko me nije vuko, nego sam ono sam gledao. To je jebeni taj kapitalizam, moderno društvo, ne znam nija šta. Imaš neki proizvod, pokušavaš da ga prodaš. Imaš neki kvalitet, pokušavaš da ga razmeniš za neko drugo dobro. Znači, plivaš u onome, plivaš kroz život i plivaš u svom društvu. I ti plivaš, evo, sad i ja plivam tamo u Šapcu i hoću kažem, to je život. Ali problem je u tome kada ti sistem i kada ti država omogućava da plivaš i problem je kada te sistemski država onemogućava da plivaš na bilo kakav način, da nemaš nikakav izlaz osim da odeš preko, znači da odeš odavde ili da crkneš. Sad se nalazimo u takvoj situaciji. A sad možemo opet da se raspravimo, da je bilo je tako i za vreme žutih, ja mislim da nije, i ajde da ne pričamo više o žutačima. Ne, ne znaš što hoću. Smatram da je srpsko društvo podeljeno, veoma podeljeno, a da li postoji... Na koga? Podeljeno u smislu, eto, delimo se da li žuti ili SNS i da li je, može... To je gluba podela. Znači, da se delimo po tome kako je bilo
pre Aleksandra Vučića znači da smo mnogo glupi. I ti i ja. Zato neću pričam o tome. Ali imamo podelu na primjer. Imamo podelu da li na primjer gej parade ili ne gej parade. I za to me boli kurac. Okay, ne, ko se za koliko toga deli taj isto lud, majke mi. Imali smo do skora podelu. Ili glup. EU, da li EU, da li ne EU. Da li u NATO... da li je ta priča... To su sve same nerealne podele. Znači, ništa od ovoga što si rekao nije racionalna podela, to su nametnute podele. A najjača podela je ono, da li je moj na vlasti ili tvoj, pa da radimo nešto ispod žita. Ne, dobro, to nije podela, to je srpski običaj. Ne, ali ajdi, ja bih volio da taj običaj nestane u našem društvu. Neće, preće nestati društvu nego taj običaj. Ja ne volim znači, da ulepšavam stvari i ne volim da sad pričam mi smo veliki narod, mi ćemo da se vratimo, mi ćemo... Da li onda ćemo... prosvećeni apsolutizam bi nama odgovarali kad bi... Neko... Ne bi nam ništa odgovaralo. Mislim da smo prošli, mislim da se nalazimo u ovom trenutku ispod dna i da od nas ne zavisi ništa. Da možemo, znaš, neka nas je nosila bujica nas je nosila 90-ih, bujica nas je nosila 2000-ih, pa je malo bio mirni tok, eto možda dok nije, pa onda opet krenula bujica. Ne može jedan čovjek u životu toliko da pliva po bujici. U jednom trenutku mora da se udavi. A tebi je najbitnije kada se nalaziš u sred bujice da održavaš glavu na površini. A mi smo mnogo, da se izrazi slikovito, plivali, to je grcali u bujicama života koji nas je nosio, a stalno smo gledali na drugu stranu reke, to je na drugu stranu bujice i maštali jao što bi voleo sada da je ona tamo njiva moja ili jao što bi voleo da živim sad u onoj šumi preko puta, a nosite bujica. U bujici pre svega moraš da se održavaš na površini. Od tog silnog gledanja na drugu stranu te reke koja nas nosi, mi smo se našli ispod površine. Sad se trenutno davimo. Od nas ne zavisi ništa. Znači ništa. U ovom trenutku sigurno od nas, od ovog naroda ne zavisi apsolutno ništa. Ubeđen sam da sve zavisi od stranog faktora. Da li će se... Kinezi ili Ameri, mislim da je to sada neka borba za prevlast ovde. Evropska unija, kao što vidimo, je otišla u pizdu materinu. Jel se odustati od Evropske unije? Ili šta znači za tebe Evropska unija? Pa, za mene je za Evropsku uniju, znači, znaš, ono... Jel ima neki sistem vrednosti? Ima, to je sređen sistem. Znaš, ti kada odeš u Hrvatsku, možeš da kažeš da tamo imaš i branitelje, to je apsolutno jedna, ono... Znaš, to je ekipa koja uzurpira svoje učestvovanje u ratu i ko zna koliko je njih, je 5 miliona branitelja na državu, 4 miliona. Imaju i oni kriminalce, imaju i oni odliv mozgova, ali oni su daleko uređenije društvo od našeg. Znaš, mi smo duboko korumpirano društvo na kapilarnom nivou, znaš. A kad odeš u Grčku, možemo pričamo o grčkim dugovima, ne znam nija šta, evo svi letujemo u Grčkoj, ti vidiš da je to ipak uređeno društvo. To je Evropska unija je nudila, ona je kratko trajala, znaš, iz istorijskog ugla da bismo mogli da sada kažemo da je ostavila neki veliki trag. Ona je u jednom trenutku delovala kao iskra nečeg lepog, naročito 90-ih kad smo bili tako daleko od nje, a kada je ona bila najlepša i najbolja, kada su se te zemlje stvarno priključivale Evropskoj uniji zato što su dostigle neki nivo građanskih prava i sloboda, vladavine prava, izostanka korupcije i kriminala. I dalje su to isti uslovi. Mislim, ono, evo, mislim, ovaj Mekalister nas je napušio sada. Rekao je, u redu ste, ali ne valja vam ne valja vam ništa. U redu ste, ali ne valja vam ništa. U redu ste samo zato što, eto što, ogolili su se i oni sada. Mislim da je i njih ekonomska kriza uništila kao i ostatak planete. Ekonomska kriza nikad je ne smijemo podcenjivati od 2008. Već 10 godina od planete pravi jedno opasno mesto, sve opasnije i opasnije. Toliko populista na različitim stranama je viđeno pre drugi svjetski rat posljednji put. Zna se da se velike ekonomske krize rešavaju opštim ratovima i velikim nestabilnostima, da bi proradila ratna privreda, da bi se... Misliš da su to migranti tu onda? Ne, su samo... Kao neki instrument. Brate, imaš arapsko proleće koje traje od 2011. do danas. Imaš krizu u Ukrajini, imaš krize na sve strane i imaš populiste na vlast. Ovaj naš je još i avangarda. Ti kad pogledaš, znaš, kada se pojavio Trump na vlasti u Americi, onda je, a stvarno je bio grozan izbor. Znači, ne zna se šta je bilo
gore, da li Trump ili Hillary Clinton. Eto, ja zaista do poslednjeg trenutka mi je on bio simpatičan i sve dok nije došao na vlast. Ali onda kada dođe ono, znaš, na vlast neko ko je opasan, što je opasan i jedan rat nije. To sam na hrvatskom portalu ovom Jutarnji, ja mislim, nije ni bitno, pročitao, ne, Advance, gde je pisalo da stvarno Trump ni jedan rat nije poveo, a Obama administracije i jeste dok je bila. Sačekajmo malo pa ćemo da vidimo. Trump vodi ratove i dalje, znači on nije poveo. Nije nove, vidjet ćemo, on je poveo trgovinski rat. Trump se prvi posrao po globalnoj ekonomskoj politici koju su oni izmislili. Znaš, kada im odjednom ne ide u prilog što Kinezi što Kinezi napreduju ekonomski u svakom drugom smislu, znaš, sad odjednom ne važi. Sad odjednom carine na kineske proizvode. Znaš, Kinezi su mislili da su izeznuli na jedan tako šmekerski način, jer rekli su, sad ćemo mi njihovim oružjem da ih zajebemo, evo i ja nosim kineski telefon u džepu, razumeš, kao ono super telefon. Da, hoću kažem da to je taj banalni primer, je dokaz da su oni stvarno postali jako konkurentni. Evo ovde grade puteve, nemojte misliti da Kinezi ovde ulažu puno, oni vide koja je ovo beda, koja je ovo sirotinja, on daje nama kikiriki, ali nama niko drugi ne daje ništa. Znači u ovom trenutku je Evropska unija i Amerika, ovaj prostor im i nije baš u centru pažnje. Pa smo sada na nekom leru, tako se ja osjećam. Ali hoću ti kažem da je Trump opasan zato što Trump je čas na ratnoj nozi sa Kim Jong-unom, čas je najbolji ortak sa Kim Jong-unom. Čas će da uporno pravi štit i zvetska oružje sa Rusima. Znači, Trump nastavlja tu običajnu američku spoljnu politiku koja je zapravo, znaš, sileđiska. Je tamo kada on će da proba... John Wayne, misliš? Pa da, mislim, to je ta politika. On je čak iz tog fazona, znaš, mislim... Hoću da kažem da oni pričaju da on sad vratio ekonomiju i tako, ali vratio ekonomiju tako što je tako što razjebava ostatak planete, razjebava spoljne odnose Amerike sa svojim dosadašnjim saveznicima. Znaš, Amerika je najjača zemlja na svetu i prema tome, kada imaš labilnog čoveka na njenom vrhu, a ja ne verujem, što se tiče teorija zavera, ja zaista ne verujem da je Trump slučajno predsednik, znaš. Ja kontam da je taj establishment koji postavlja predsednik i koji odlučuje koji će zapravo biti favorit i koji spinuje i tako dalje i tako dalje, zaključio da neko mora da se obračuna s Kinezima. Ne mogu Clintonovi i ta ekipa koji su bili rodonačelnici, Soros, koji su bili rodonačelnici te liberalne građanske, liberalne pre svega ekonomske ideje u kojoj, eto, tržište pa ko je jači, kad su Kinezi odjednom postali jači, neko mora da ih skenja. E sad, neće da ih skenjaju oni, zato što oni furaju tu liberalnu politiku. Mora da dođe neki majstor koji će da se obračuna sa njima kako treba. Da li je dovoljno to što je on njima uveo ove carine ili će da bude još nešto, ko zna, ne možemo znati, ali i vidim da je Iran sada ponovo, svako će da izmisli, znaš, šta će da se izrokaju Iran. I tako za Busha možemo svašta da pričamo, bio 9-11, Bush onda izrokao Afganistan i Irak, ono, oni krivi ni dužni. Znaš, znači, rokaće i ovaj, uopšte se ne plašim, već oni rokaju, znaš. Amerikanci inače samo vode ratove, znaš i sam da u njihovoj istoriji nije 20 godina bilo bez rata u njihovih 300 godina istorije. To je 300 i nešto ratova su... E, tako da oni ratuju, oni su takva, oni su imperija i dalje treba voditi računa i imati u vidu da je njihova armija jača od svih armija na svetu kombinovano. A da li onda Vučić ispade, ajde, malo pametan pa priča sve što žele da ga čuju, baš zbog toga što ne možemo ništa da učinimo, i onda ode Kinezima, priča ono što bi voleli, pri Rusima ono što bi voleli, Amerikancima i Nemcima ono što bi voleli, samo da bi ovde radio šta hoće. U suštini meni to liči na jedno batrganje. On ne može da isporuči ono što je obećao, zbog čega je došao na vlast. A šta je obećao? Obećao je Kosovo u Ujedinjenim nacijama. Samo Kosovo, misliš? Evo, ni to nije. Ako je samo Kosovo, ni to nije uspeo. Dakle, prošlo je dosta godina. Oni su odradili dobar deo posla Briselskim sporazumom. Taj sporazum je potpisan 2013.
to je uradio Ivica Dačić dok je ovaj bio PPV. Tim sporazumom je zapravo Kosovo dobilo ono sve što jedna država treba da ima, a to je zaokruženu teritoriju. Pod jedan, svoj sistem, znači Kosovo je država, priznali ga mi ili ne, Briselskim sporazumom smo ga mi napravili državom. Do tog trenutka nije imalo zaokruženu teritoriju, zato što su naše institucije i dalje bile prisutne na severu. Ova je to ukinuo, stavio je svoju bandu na sever da bude prisutna i da bude glavna, ali činjenično stanje je da je on isto, da prvo nema talasanja, Oliver Ivanović je ubijen, ja ne znam ko može, Sava Janjić, ovo je Teodosije, vidjet ćemo, možda će Teodosije da premeste u neku Kanadu ili u neku Australiju, da tamo bude ovaj, episkop, ali nema mnogo talasanja, nema nikakvog talasanja. Srpska lista drži sve. Srpska lista koja drži, koja je u vladi sa Haradinajem, pravi cirkus oko kosovskih bezbednostnih snaga tako što, ovaj, tako što oni neće da glasaju, ali zna se ko će da glasa, svi ostali. Ali oni i dalje ostaju u toj vladi. Oni su aktivni partner Haradinaja i Tačija. Znači, Vučićeva ekipa na terenu stvarno isporučuje jednu do sada neviđenu stabilnost iz ugla, gledano iz ugla zapadnih zemalja na polju ovaj, Kosova i na polju tih kosovskih problema, jer odjednom Kosovo zaista funkcioniše kao nekakva država u kojoj makar nemaš taj problem, iako će naravno ovdje nekakav, jer on ima posebnu politiku za unutrašnju upotrebu, znači za mentole koje će da se tripuju kako ćemo mi sutra da idemo na Kosovo da to ovaj, oslobodimo, i ima naravno politiku za ove koji su ga doveli, ovaj, kojima se naguzuju, koji su mu rekli ima da radiš sve što ti je rečeno da treba da radiš. Pritom još od 2005. ja imam dojavu, i to sam više puta pričao, jedan čovjek pouzdan prilično mi je rekao, da li znaš ko je novi američki igrač u Srbiji? Ja sam se zapitao, ko? On mi je rekao Aleksandar Vučić. Znaš, meni je 2005. Da, znači, meni je tato izgledalo nestvarno, međutim, kako su stvari se odvijale, ja sam imao uvek to u malom mozgu, i dalje treba imati upravo to u vidu, čije je on igrač. Može li on da se šlihta Xi Jinpingu, da priča o papcima i letećim automobilima, može da ide da se uvlači u dupe Putinu 16 puta godišnje. I oni, i jedni i drugi, znaju čiji je on igrač. I on odgovara toj ekipi koja ga je postavila. Ana Brnabić je ista ekipa. Ana Brnabić je, ja mislim, glavnija od njega. E, tu se slažemo. Mnogi se ne slažu sa mnom, ja mislim da je ona u stvari najjača figura. Zato kažem da ništa od nas ne zavisi, zavisi to, u jednom trenutku će neko reći, u nekom trenutku će neko dovesti za sto u nekom kabinetu, neke ambasade, Anu Brnabić, Zoranu Mihajlović, Slinu, i reći im, slušajte, deco, ovaj predsjednik, znači on krši uporno svoje ustavno ovlašćenja, ti imate stvarno sva ovlašćenja ovde, ti dečko, ti si mnogo dobar, znamo tvog tatu, s njim radimo oružje po Bliskom istoku, stvarno si cool dečko. Šta, misliš? Misliš da Slina može, ajde, ministar. Hoću da ti kažem, da nema tog ko Vučića ne bi izdao. Evo da ti dođe, da se evo da sad zamislimo se to desilo u nekakvoj kancelariji MI6-a ili FBI-a u Beogradu, ili CIA, svi su tu. Ti da si Slina, mislim, ili ja, da si taj kalibar čovjeka, i da te dovede Amer, da ti kažu, slušaj bre, dosta bre ovog žvalovog kretena, sad si ti glavni, mi ćemo ti pomoći. To je fikcija, zato što neće na njega da igraju. Dobro, ne, igra na nekog će da igraju. Znači, ne mu kažu Zoranu Mihajlović, jer ona već igra za njih. Ja bojim se nekog Makrona da nađu. Ne mogu da kažem ni Anu Brnabić, jer je ona očigledno njihova. Znaš kako je ono bilo interesantno za Anu Brnabić kada je trebalo da postane premijer, kako Blic, koji inače, ja ga zovem mediji na stand-by-u, to je spavajući mediji. Nekad je bio mediji, a sada se bavi Zadrugom, Zadrugom 2, i slažem, to je ja to. Ja kad gledam te vesti, ili Hronika. E, ali Blic, odjednom blicne po neki put. Kada su bili predsjednički izbori, Blic je krenuo da blica zašto Ana Brnabić mora biti premijer. I ti skontaš da u stvari, brate, Blic glavni u ovoj zemlji, a ne Vučić je. Posle beogradskih izbora, odjednom uspavani Blic opet počinje da blica.
Radojičić će biti gradonačelnik. Evo zašto mora Radojičić... Radojičić gradonačelnik. Znači, Blic je taj ko je glavni. Svi znamo, brate, ko drži Blic. Prema tome, to je opasna ekipa. I mislim da je, da je Vučićeva vlast, koja se, i Vučićeva takozvana snaga, koja se bazira na uglavnom potkupljivanju svojih, njega ne obožavaju ljudi, obožavaju ga retardirane neke ono žene u menopauzi, brate, izlapele čiče, ali njega ljudi ne obožavaju kao što su obožavali Slobu. To je naša prednost. Zato što bi ga svako prodao. Onaj ko će svoj glas da proda za 2000 dinara, sutra će za 3000 da ga proda nekom drugom. Znaš, znači kada na tako labavoj niti držiš svoje fanove, onda ćeš vrlo brzo fanove izgubiti čim vetar krene da duva na drugu stranu. To je ono što je činjenica, to je da mi u ovom trenutku sad sami nešto, pa nismo ni Slobu sami skinuli, dosta je pomogla CIA, razumeš, tako da zamisli tek sada kada nemamo čak ni te strane partnere, znaš, nemamo nikog, niko nije sa nama, nemamo ni jednog stranog saveznika, nemamo ni jednu državu koja je sa srpskim narodom zaista dobra.